on je neustrašiv. Ne umeju da mi nacrtaju nos, jel da? On je opasan. Aha! Jahač! Uživajte u zatvoru, nedostajat će mi vaš smeh. Ali najveći lopov u kraljevstvu. Bira pogrešno skrovište. Sam kon. Ko je tamo? Zdravo. Dobro, slušaj, nisam ovo hteo da uradim, ali ne ostavljaš mi izbora. Gledaj Neodoljivog. On je već sve video. Ona je kažnjena zauvek. Ideš, plavušice! Najbolji dan u životu! Potrebno je dvoje da bi se zamrsilo. Pusti svoju kosu! Zlatokosa. Zamrzite se u Disney Digital 3D-u. Uskoro u bioskopima.